Da, ja sam pevala svadbu u Zagrebu i onda smo vozili iz Zagreba drugog ujutru do Bijelog polja. Malo te ne stižemo, svadbu je pravio naš menadžer koji nam organizuje u Švedskoj koncerte. I onda smo prošli granicu i malo te ne, došli smo ispred hotela. Ja sam sedela pozadi, ali u tom momentu kad mi je majka umirala, imala sam osjećaj da sam htela sve da iščupam i sa sebe, iz auta da bacim i da jednostavno, kao da sam želela sebi da oduzmem život, kao da se nešto kidalo iz mene, od mene, kako da kažem. I zazvonio je telefon, moj kolega je sedeo napred, moj muž je vozio. Ja sam samo videla da se moj kolega preznojio. I rekao je okej. Okay. I ja sam samo ovako stavila ruke između dva sedišta i pitala, Beki, je li mi umrla majka? Onda je on rekao, nažalost, jeste. I to je Ti si Beki. trebala da ideš na tezgu. Svadbu, Na da. svadbu. I onda je Kako rekao, si? ne, naravno da nisam, nažalost, jeste. I onda su oni su njima javili, Beki i Ivanu, da je ona već gotova. Onda su oni pripremili lekove za smirenje i tako to je. A odradila si tu svadbu? Nisi Pa mogla. ja nisam bila sposobna ništa ni da pričam. Ja sam bila onako, kao neko mače sam pričala nekih 10 dana. Zato što, normalno, to je roditelj, majka. Ali mi je posebno žao što nisam stigla. Trebala sam trećeg posle te svadbe da idem da je vidim. I ona me je čekala. I eto, nisam uspela. I onda posle toga sam često više puta čula da moj kolega izgovara reč nažalost, nažalost. Onda sam mu rekla, Beki, molim te, ne izgovara više tu reč nažalost. To me podseća na onaj trenutak kad sam saznala da mi je majka umrla. A kad mi je otac umro, tu vest sam saznala u avionu. Kako? Radila sam negde u Holandiji. Pa smo leteli iz Dizeldorfa za Beograd. I čim smo seli u avion, moj sestrić je rekao Ivanu samo da javim da je deda umro. I onda je... Ti plačeš. Ako ja krenem, plačeš. Da je deda umro. I onda je moj suprug, dok nismo poletili, svima poslao poruku, molim vas, nemojte da govorite, zato što je znao da imam pritisak i tako. I u tom momentu kad smo sletili, ja sam tražila torbu, da mi se doda torba iz kabine gore, da upalim telefon. Drugarica mi piše, vidim sliku na Facebooku, moj brat je objavio. I onda sam znala da je moj otac već umro, preminuo i onda sam vrištala iz aviona do kuće.